Evo mojih dokumenata. Odlično, uđite. Oho, ne mogu da verujem. To nije žena, to je boginja. I ona ide prema meni. Kakva lepotica. Vrućina je ovdje. Evo mog pasoša, a u njemu je karta. Hvala. Danas dobijem previše muških pogleda. Srećno, momci. Moram da idem. Hajmo, možda ćemo stići. Hej, a gde ste vi krenuli? Gospodo, pokažite karte. Evo mog aviona. Kakvo savršeno telo, za razliku od mog. Oho! Konačno, umorna sam od hodanja sa ovim stvarima. Ja, duše moje, baš ste nedostajali svoje mamici. Idemo na putovanje, mali moj. Zdravo, vaša karta. Sve u redu, ali nažalost ne možete ući sa psetom. Kao i sa ostalim životinjama. Imam odličnu ideju i odličan šešir u koji ću sakriti zeca. Ćao, čao, Bobe. Ne brinite, ostaće sa mnom. Vaš pasoš, gospođo. Sve u redu, a sad mala provera. Šta? Jo, sa životinjama je zabranjen let. Ali ne brinite, vaš ljubimac će vas sačekati i biti ovdje dok se ne vratite. Zdravo, gospodine, mogu li da proverim vaš šešir? Pošto je tako, pokazat ću vam jedan trik. Op, i pasoš je ovdje. Oho, to je nemoguće. Brzo mi dajte šešir na pregled. Čudno. Izvinite, možete da uđete. I pozadi ništa. U redu. Zdravo. Požurite, gospodine. Jo, moj zec je ostao tamo sam. Izvinjavam se, draga damo, ali znam kako da vam pomognem. Jedan mali trik i vaš prijatelj će biti pored vas. Sad ću... Da, mislim da sam ga našao. Evo ga. Wow, hvala vam. Da vidimo. Sve u redu. Dobar dan. Papiri su u redu. Ali korpu ću morati da pregledam. O ne, u njoj je moja mačka. Znam. Jao, gospodine, da li su vam nekad rekli da imate prelepu bradu? Mogu li da vas slikam? Pa što da ne? U stvari, čekajte. Moram prvo da popravim frizuru. Sad sam spreman. Odlično. Uspelo je. A sad treba što brže sesti u avion. Izvinite, moram da idem. Hej, šta je to? Prazna korpa. Osjećam da je u njoj bila životinja. Molim vas, uđite. Thank you. Evo mog mesta. Sad mogu da te pustim, maco. Joj, kako je slatka. Mogu li da je pomazim? Naravno. Tako slatka maca. Jao, šta je sa mnom? Da li je to alergija? Zdravo, srećan put. Dobar dan. Pogledat ću vaše dokumente. I treba to sve skenirati. Vozite li životinje? Izgleda da ne. Onda prođite. U stvari, čekajte. Ja, otkrili su me. Nema izuzetaka. Sa životinjama je zabranjen ulaz u avion. Kakva šteta. Kakva su strogo pravila ovdje. Sigurno i sa žabom ne može. Moram nešto da smislim. Imam knjigu koju sam pročitala, što znači da je mogu iskoristiti. Taj deo priče mi se nije dopao. A sad ću staviti žabu unutra. Odlično. Sad mogu da idem. Evo moje karte. Mogu li da prođem? Odmah nakon skeniranja. Sve u redu? Da, možete proći. Dobrodošli u avion. Uđite. Evo mog mesta. Stavit ću prtljak na gornju policu da ne bi nikom smetao. I spremni smo za poletanje. Dobro je, nisu me primetili. Kako si moje zelene lepota? Jo, šta je to? Čije je to? U pomoć!
Zdravo, evo moje karte. Kako si, Keša? Je li sve u redu? Žao mi je, ali Keša ne ide nigde. Avionom sigurno ne. Sa životinjama je let zabranjen. Jesi li čula? Sa životinjama je zabranjeno. O, imam ideju. Hajmo, treba mi tvoja pomoć. Tako je bolje. Zdravo. Vaše karte, molim. Oh, Gušter je izašao u šetnju. Gospodine, je li sve u redu? Da, sve je super. Ne, to je nepodnošljivo. Golica me. Šta je s njim? Samo se setio smiješne šale. Jel da, Alex? Nekako slabo verujem u to. Pokažite mi šta imate tamo. Znao sam. Htjeli ste da unesete životinju u avion. Ups, jo. Pogledajte šta je tamo. Idemo brzo. Šta? Gde su otišli? Ne znamo. Jao, pobegli su. Zdravo, evo moje karte. Sve je u redu. Ili nije. Zlatna ribica. Ne smete unositi životinju u avion. Molim vas da mi date ribu. Pazit ću na nju. Da li ću i ja morati da ostavim svog ljubimca? Previše ga volim. Imam ideju. Sklonite se. Evo mojih dokumenata. Pustite me u avion, brzo. Šta je ovo? Ne smete ulaziti sa životinjama. Nikako. Ups. Kako se usuđujete? Izvinite, molim vas, uđite. Evo mog mesta. Jel mi se čini? Ili neko tvrči? O ne, zmija! Ma šta vam je? Kakva je to kutija kod Mije? I šta je unutra? Da, to je čak i bolje nego što sam mislila. Je li to ukras za automobil? Prokletstvo, izgleda zaista cool. Ovaj deo ide ovdje. I naravno roze diskovi. Sad je hauba tako mekana. Svaka mi čast. Ceo auto će biti roze. O, pogledajte kakvu veliku mašnu imam. Stavit ću je ovdje. Prava princeza mora također imati dugačke trepavice i lepe usne. I spalo je sjajno. Ma ona se šali. Moj auto ne sme biti gori. Tačno. Sad ću sve naručiti preko interneta. O, hvala vam. Odlično, sve je stiglo. Počet ću od valjka i crne boje. Umačem ga u boju i idemo. Ceo auto će biti crn. O da, izgleda odlično. Diskovi sa lobanjama i nekoliko gusarskih zastava. Tako je, super. Stavit ću nekoliko lobanja i na haubu. I naravno zavoj na oko. To je pravi gusarski auto. Odlično. Kakva lepa nijansa. Što? Šta si uradio sa svojim autom? Ponavljaš za mnom? Nije tačno. To je moj autorski dizajn. Jel tako? Sad ćeš ti meni vidjeti. Evo mojih novih tepiha. Tako su mekani. Sad ću ukrasiti auto i unutra. Jao, kako slatko. Još treba uzeći i uši. Stavit ću ih na volan. Kontrolna tabla također treba da bude meka. A za ručnu kočnicu i menjač imam ovakve futrole. Nekoliko šnala i roze kockice. Savršeno. Jel ti se sviđa, gospodine jednorog? Ti ćeš biti ovdje. O, kako sam lepo ukrasila pojas. Sad je moj auto savršen iz polja i unutra. Što? Je li to Mija ukrasila salon? Da. Jao, tačno, imam nešto u rancu. Gusarska zastava za zadnja sedišta. I za prednja isto. A umjesto običnog volana ću imati pravi brodski volan. Mali gusarski brod za kontrolnu tablu i još malo lobanja. I na ogledalu isto. A evo mog prvog putnika. Šta ima kosture? Znaš šta mi je rekla? Čekaj.
Ej, Mike, ko ti je to u autu? Kostur, u pomoć! Jao, poverovala je. Baci kocku. Kakav užas! Jao, kakav smešan video. Sipao je Nutellu na nju. Cool. Što? Ispraznila mi se baterija. Prokletstvo. Moram potražiti nešto u rancu. Da, to će mi trebati. Ovdje ću okačiti konopac, a na njega ću staviti tablet. O da, sad je to pravi bioskop. Hoćeš čips? Mada ne smeš. To je jako smešno. I još ovakvu sliku. O da, odlično izgledam u svom autu. Savršeno se slažemo. Jao, šta Mike radi tamo? Gleda video sa kosturom. Cool. Imam ideju. Moramo otići do prodavnice. Evo mog novog televizora. Sad ću ga staviti u gepek. Dođi ovamo, našla sam mjesto za tebe. O da, savršeno. O, a sad treba napraviti mjesto za gledanje. Ove vreći će biti taman. Ostaje samo da pozovem drugarice. Halo, dođite kod mene i ponesite kokice. Ćao, devojke, gledajte kako je smešno. Da, to je cool. Kakva je to buka? Šta rade tamo? Je li to gledaju film? Jao, neću odustati. Vreme je za vežbanje. Sad ću uključiti svog trenera. A sad moram raširiti prostirku za jogu. I idemo. 1, 2 i još jedan. O, devojke, čao. Hajde sa mnom. Yes. I 1, i 2, i 1, i 2. Tako je. Ponavljamo za trenerom. Šta se tamo dešava? Je li to vežbaju? Moram prestati jesti hamburgere. Kakva teška kutija. U njoj je sva moja sportska oprema. Stavit ću ovo u gepek. Da, i teg ide tamo. Tako je. Hej, momci. Zdravo. Šta ima? Hajmo na trening. Tako je, odlično. Svaka nam čast. Ne stajte. Jao, umorila sam se. Hej, zašto si stala? Nismo još završili. Gde to gledaš? Hello. O, izgleda da mi je namignuo. Ćao. Hej, Kit, šta ti je? Jao, kakvi momci. I kakvi mišići imaju. Hajmo kod njih. Hajde. Ćao, devojke. Hej, gde ćete? Eto, ostala sam sama. Jao, tako su teški. Devojke su ostavili Miju samu, to nije dobro. Hej, Mija, nemoj da plačeš. Hajde sa mnom, trenirat ćemo zajedno. Hajde. Pa dobro. Odlično ti ide.